Na obilasku žetvenih radova u Idvorskom ataru bili su 6. jula ministar poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković i direktor udruženja Žita Srbije Vukoslav Saković. Oni su najpre obišli polja na kojim se vrši žetva vlasnika Vladimira Cvetića iz firme Agroexport Export Import, a kasnije i silos BCM Trade u Idvoru vlasnika Aleksandra Cvetića, gde se vrši prijem i kontrola kvaliteta pšenice. O razlozima posete je za naš program ministarka Bogosavljević-Bošković istakla. Razlog moje posete je žetva pšenice koja se privodi kraju ovde u Vojvodini i u Srbiji uopšte. Htela sam da vidim kako teku ti poslovi, htela sam i lično da se uverim u dobre vesti, a dobre vesti su da je ovogodišnji rod pšenice izvanredan. Procenjujemo da ćemo sa oko 600.000 hektara, na koliko je pšenica bila zasejana ove godine, imati preko 3 miliona tona pšenice. Prosečan rod od 5 tona, a procene kažu da će biti možda i nešto veći, govore da je zaista ovogodišnji rod bio odličan, za oko 20% je rod veći nego prošlogodišnji i nego što je to rod u prethodnih 10 godina. Raduju i rekordni prinosi ratara na našim atarima. Raduje nas i činjenica da mnogi proizvođači, pogotovo ovde u Vojvodini, su postigli i zaista visoke prinose, više prinose od prosečnih prinosa od 6 do 8 tona po hektaru, neki čak i više od 8 tona po hektaru, što sve nama govori da su poljoprivrednici zaista spremni da se uhvate u koštac sa svim izazovima koje nose poljoprivredna proizvodnja i poljoprivredni usevi i da se sve više približavaju onim najboljim prinosima pšenice u Evropi, znači da smo na korak iza Nemačke i Francuske, a ispred smo mnogih drugih zemalja. I drugi ratarski usevi su za sada u odličnom stanju. Razlog je i poseta i uvid na terenu u stanje drugih ratarskih useva i ono što se sada može videti to je da je kukuruz u odličnom stanju. Kukuruza ove godine imamo zasijenog na oko 1.020.000 hektara. Očekujemo da će i rod kukuruza biti isto tako dobar kao što je i rod pšenice i da ćemo imati razloga da budemo i ponosni i zadovoljni. Stanje suncokreta je takođe izvanredno. Ove godine pod suncokretom imamo oko 202.000 hektara. To je za oko 20% više poljoprivrednih površina nego prošle godine. Takođe, šećerna repa je u ovoj godine zasejena na nešto većim površinama nego prošlogodišnje, što su bili zasadi 49.000 hektara. Stanje i šećerne repe je dobro. Dakle, možemo zaključiti da su svi ratarski usevi u odličnom stanju i da poželimo da se ovako dobar rod pšenice nastavi, da budu i drugi rodovi u ratarskoj proizvodnji takođe izvanredni i odlični.